Pravo vreme za zimsko prskanje zasada voća je kraj februara, početak marta i temperatura iznad 8 stepeni, kažu stručnjaci. Važno je ovaj posao realizovati kada su zasadi u određenoj fazi. Kad krene, da kažem, bubrenje ovih pupoljaka, a najkasnije tamo negde do, odnosno voćari znaju tamo do faze miših ušiju. Znači, lišće kad bude negde veličine miših ušiju. To bi otprilike bilo ta neka krajnja, jer bi došlo, u suprotnom bi došlo do žegotina, odnosno do fitotoksičnosti, jer radi se bakarnim preparatima. Da li je to bordarska čorba, bakaroksihlorid, ima ih puno, ili nekad oni vole i da naprave svoju bordovsku čorbu, znači da uzmu plavi kamen, kreći da jednostavno naprave rastvor bordovske čorbe. Ovo je značajno za prevenciju brojnih biljnih bolesti i treba temeljno tretirati zasad. Mora da to bude sa većom količinom preparata, od 1000 do 1500 litera tog preparata, ne samo prskanje kao prskanje, nego jednostavno kupanje, da ta tečnost dođe do svih i pukotina, jer oni prezimljavaju štetočine i bol, znači u pukotinama kore, u pupoljcima i tako dalje. Ovim prskanjem se smanjuje infektivni potencijal i bolesti štetočina, znači jednostavno se smanjuje njihov broj. Prema tome, ukoliko se odradi dobro ovo prskanje, tretiranje u toku vegetacije, sigurno da će biti mnogo lakše, odnosno možda i neko prskanje manje. Pre prskanja preporuka je da se uradi zimska rezidba voćaka, kažu stručnjaci.